Đoko, bježbo, platio sam. Čekaj, Đorđe, ne dešava se to samo u mesnoj industriji. Znači, to je sada kod nas trend inače svugde. Pogledajte, čitali ste u novinama pre neki dan, subvencionišu strane firme, na primjer u tom IT sektoru. Tiče se mene, oni, drugo! Pa znam, ali subvencionišu, ista je fora. Oni strancima daju povoljno, a naša ta IT firma ista propada. I ti stručnjaci IT... IT imati... nama po kafu, Bojić. IT nama po kafu, Bojić. IT stručnjak. Puna je meni kuća IT mladih stručnjaka. Znam ja to. Milane, lijepo ti kaže, aj čači po pivu, aj ti čača nečija. Milce, usisaj dnevni boravak, aj ti čača nečija. Snajka, pristavi pasulj, kazan, aj ti tata, ne mogu ja. Dosta je meni tih IT stručnjaka, IT, IT. Vama, mladima je svaki posao ispod časti. Kako? Možda je ta neka fora. Dobar dan. Reko, mitar, mitar. Možda i ne, vratit ću. Tu. Pa gde ste vi, čekaj, Đorđe, do sada? Malo sam si zabrinuo, rekao, nema vas, pa uzao da radim. Izvini, bako. Izvini, neće više nikad ostajati posle slagalice na dvorištu. Šta si ti? Oj, staratelj, si to ti da ti mene pitaš, čoveka punoletnog, koji je napunio punoletstvo pre 36 godina, ti mene da pitaš di sam. Liču kartu, izvađenu doživotnu, mogu da idem di hoću, mogu bordelja koću. Nisam ništa, samo da se odmah derete na mene, najnormalnije... Zato što sam nervozan, od nervoze se derem, a nervozan sam zbog tenisa. Tenis će mi doći glava na kraju krajeva, tenis! Zašto muškarci beže od braka? Beže kao pod navodnikom. Dobro. Zato što nisu spremni da stalno udovoljavaju partnerkama. Ne da. Žele da budu robovi njihovi potreba ili navika. Stručnjaci su zaključili da se pripadnici jačeg pola lakše odljubljuju od žena. I to baš iz ovih razloga. Čitajte, čitajte, tako je, tako jedan je. Jedan deo ispitanika je... odgovorio da im je smetalo što nisu, nisam uzao za blizu, nisu prepoznali potpunu odanost druge strane. Tako je. A očekivali su, kaže, da imaju ženu koja će ih u svemu i uvek podržati. Da. Pogotovo onda kada su ranjivi. Znači, sve su pravo. Da. Evo, ja ću vam reći iz prve ruke. Da. Sve su pravo. Evo, ja prvi mogu da kažem. Znate kad bi Anja neko prepoznala kad sam ja ranjiv? Kad se ja, pa ne mogu ja njoj kažem, pa ne mogu ja da budem alfa mužek non stop 24 sata svaki dan. Pa ja nekad imam neku rupu u duši, ja nekad se osjećam ranjivo. Jel da ja bi nekad da se sklupča malo, da se tako pokrijem, da se ušuška malo. Shvatate što hoću da kažem, pa jel to sramota neka? Pa jel to sramota, čeka Đorđe, da jel mogu jednom, bar nekad, da se prepustim emocijama? Jel može nekad? Ja ne kažem da je to često. Jel može jednom nedeljno da i ako čovek malo zaplače, pa šta? Ja kažem, Anja, to nije sramota, to je muška suza. Cirkus je neprekidno odricanje. Cirkus je konstantna seoba. Tamo dođeš negde, zaljubiš se u neku mladu snašu, diži sidro, viče Stromboli, pakuj se na put. Cirkus je putovanje bez kraja. A dok odlaziš niz ravnicu, iza vas svetle svetla Velegrada, a ti na kolima prolaziš njivama i nema nikog da te prati osim pokoji kerlutalica da ti se javi sa av. Av! Čekaj, Đorđe. Av! Vi to tako pričate kao da ste osetili na svojoj koži. Ha? Na svojoj kožici. Šta? Sa 11 godina pobegao sam sa cirkuskom trupom. Circo, Moira Orfeji. Sakrio se u kave salamama. Salama?
Imate se lamu ste imali, pa nemamo hljeba dati čovječu vam ovim. Lame, životinje sanda, toliko su me ispljuvale da sam do kačareva bio se skoro pretvorio u gromad, ne znam ni šta je. Našla me bradata žena i oprala u koritu s kišnicom, a onda me je uzeo bezoki bacač noževa i koristio me kao rekvizitu. Bio sam mali rastom do 11. godine, posle sam narastao, bio sam najviši u razredu. Zahače me za onaj krug, pa vrte krug i onda gađu nožima. Krivi nož, sablja, svašta su bacali. Prvih pet puta prošli odlično, ali šesti put. Nož krivi, prođe mi kroz kožicu, resu nuvetu. To je toliko krvi bilo, deca u prvom redu koje su došle iz osnovne škole. One svestili se, teli da beže. Sergej kad je video onim guzikim gaćama, on je pao dozgo jer je radio na trpezu, polomio vrat. Zavežu me ovako sa nekim, me zadihtuju da mi ne curi krvi. Pustite me sad kući. Ma kakvi oni sam uviču, gaba. I sve je tako bilo dok jedno večer nije roknula ogromna kiša na izlazu iz kačareva. Stromboli zaspo, a ja uz pomoć žene zmije pređem preko nje, ona mi napri most, preko bradate žene. Bradata žena, manj da ti ne... Strašno. Jednom ću ti pričati u detalje. Ja to nisam znao, Đoko, pa ja pojma nemam za tu epizodu. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Človek ne jezi se, človek ne jezi se. Je li ovo 299. partija ili 300. 300. je ubila, nešto jeste, kaže. Jeste, ajde igrati, molim vas. Je li ovo partija za veliku nagradu podruma? Izvini što te pitam. Da. I šta je velika nagrada podruma? Aj, nemojte mene, mislim... Šta? Ajde, zaboravio sam ponovo, osvežim. Mesni doručak, ceo mesec. Uuu, mesni mesec je, neka je prestao da gori. Samo da ti kažem nešto. Pašteta ne upada u mesni doručak. Zna se šta je mesni doručak. Pašteta nema toliki procenat mesa da bi se smatrala mesnim doručkom. Ja to najbolje znam. Paštetni tehničar, 12 godina, kad je venac izvozio američkoj vojsci. Dobro, ajde igramo, molim vas da završimo više s ovom partijom, da. I šta je još nagrada? Šta je još nagrada velika podruma? Da vam se obraćam ceo taj mesec, ako se dobro sećam, o, arhivatorska legenda, o, arhivatorski... Pravosvešteniče, eto. Pravosveštenstvo. Pravosveštenstvo. Dobro, obraćajte se... Možeš da me zoveš i Patriarhos. Arhivatoros Patriarhos, to je na grčkom. Arhivski šef. Da, okej. To mi je čak draže od ručka. Ajde samo da završimo, molim se, ne mogu više, mislim. Igramo već 3 sata. I šta smo rekli, šta je treća? Ej, aj, nemojte me zezati, znači, nego igrajte, vi ste smislili, znate dobro. Dobro, ajde, evo, gledaj, nisam ja prevarant, evo, gledaj. Šta je ovo u pičku materinu? Stani. Ne, ovaj je bio ovde, crveni je bio ovde. Ne znam, ja, gde, šta, bilo... Palila su mi tri da dobijem! Ne znam, nije to tu. Ja šta nije to tu? Ponavlja se. Šta diraš? Ponavlja se, žal mi je. Daj loptu, jebem ti su izbušit ću štilo! Znaš, di si otišao i ti i umetnost. Gde? U materinu. Ajde, pođe ti kažem. Lepim rečima. U materinu. I ti i umetnost. Ma ne popo. Sve je postalo teška budaleština. Ja i Živan, neko večer krenuli u grad malo da iziđemo. Ajde, reko, da vidimo šta ima neko otvaranje, neka izložba ima. Urdareks, ne znam šta je to. Kao i neke instalacije, kao umetničke, ovo ono. Živan i ja ušli unutra, vidim ja iznesoše, oni, znaš, prvo su izneli belo i obojeno. Ja reko, daj da uzmem jednu lozu, čisto da se dezinfikujem. Živan već 4-5 zamario. Kažem, ja stani malo, smiri se sad. Aj vamo, idemo da napravimo krug, jer ja sam saznao od jednog dede, reče mi, izneće oni ove kiflice. Kiflice. Su punjene da spravi. I mi krenemo. Krenemo kiflice. Preksinec. Otkud znaš? Centar Preksinec. Pa bio ja. Kako znaš? Pa ja uopće odem kod Urdarevića u tu galeriju, jer tamo uvijek bude dobro meze, razumiješ? Odlično. Odlično. To je krem bio, ne ovaj kupovni. To je nešto. To je nešto. I mi krenemo da napravimo krug. Kad ja čujem nešto klapara, tika, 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 tako udara. Pogledam ja, on stao nogom, nabo se, nogom prošla mu kroz džono cipele na neki ekser i neko drvo. Šta ti je to? Šta ide to za tobom? Kaže, ko je? Kad trči kustos. Ne! Šta radite? Kazite mi po instalaciji, kaže. Nemoj. Po čemu? Po instalaciji, to je umetničko delo. Kakvo umetničko delo? Pa to je obično parče drve. Kaže, ne, ovaj čovek je zgazio, šta sada radi? Kaže Živan, slušaj. To se kod naš ovaj napak zove kobra. Ovo će jedan, dve...
da ću jedan komra, kao drugo kuću da ja. Ja počeo da se smejem, da se valjam po podu, ja nisam mogao više. Rekao, ajmo, ja bi ga nestalo cuge, ajmo. Da, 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 znači šta priječa, znači, ne mogu da verujem, znači, ne mogu da verujem o čemu vi pričate. Znači, ne izbija iz restorana, cijelo jutro 8 kafa je popio, znači ja mu pratim, a kad ga pukne srčka, vidjet će, mislim, ja ću mu biti kriv. Ma, ajde, molim te, eno ga, ja skakuću, je ko da se izvadio u veš mašini kontratek, jebote sunce. Ali razumi ga, Bočkić, mislim, on je bliži meni godinama i ti si mlad, ti ne možeš to shvatiti. Još malo, do njemu iscurira, pitanje je šta on i može. Da. Realno, možda bi ga baš trebalo i puštati do... Razumiješ šta je on mogao da vidi na tim pećenju sa lašima? Pa nema tamo mačke jedne dobre, razumiješ? Nema, ajde da. U veterniku, u veterniku da. U to je druga veći stvar, je, razumiješ? Ali nema, ma kakvi. Ali stvarno, stvarno lepa devojka. Mislim, žena, žena ajde. Žena. Da, jest ljepša žena, polovina. Ne, kako ne. Da ti, ljepša polovina, taj izraz. On da. Sve, kako da. Bi ti rekao, kao da je tvoja dio tebe, ali ljepša od tebe, razumiješ? Samo ja se tebi čudim, Bočkić. Meni? Ho, što ću tebi mogla mater biti, ti se isto zanesen sem biće, kupuješ, donosiš. A nemojte pretjerivati, nije sad baš mater. Što, ja pretjerujem. A s koliko god na tebe mater rodila? Pa rodila me se. E, pa da. E, pa da. Da je na vrijeme rađala, ako njene vrstce, bilo bi. Tako bilo bi. Isto bi mater mogla biti, isto tako. Pa znam, one će se zezaju. Da se zez, da se duže živje. Pa jer ona od Milošnje moga. 11 godina starija od njega. On u vezi, ona 5 godina nije tijela. Joj, ko što te nju pitaš? Šta ti nju uopšte imaš govoriti? Samo udri. Ma kakvi, nema šanse. On samo žmirka onim mokicama. Ma ajde, molim te, bježi. Ne, ali ovo je stvarno, stvarno čudo. Jel mi verujete, kad sam ušao jutro u restoran, ajde kao da uzmem kafu. Ja sam se zaledio. Pita šta ćeš, ja sam zaledio, ovako stojim. Evo, ja inače s ribama, znači ide mi brzo ovo sada. Ja sam bled bio, mislim, ne znam. Mislim, te borosane nosi, znači, to meni inače socijalno, jako je uvijek mi je bilo previše jadno, ali kod nje, mislim, je drugačije, jel... Ta noga njena u toj borosari je ono ko pepeljuga. Jeste vidio dobro borosanu. Jeste vidio kako je to od njega, ona ta peta, ono meka. To. Pa oni nokti, ono sve u crveno, ono, ofarbano. Pa oni domali, pre slučajno mi zapupaj da tu ima oni nokat, da je to savršen krug, mislim. Ne, nisam vidio tako, ne, stvarno nisam. Jebi ga, navikli smo mi na Ildiku, razumiješ? Pa da, da. Još ti je veće kontrastno, da kažem, uzbuđenje, zato što si navikao na Ildiku. Ja sam umalo osvojio olimpijsko odličije. Ti meni pričaš sponskoj nekoj. Pa ja sam u judo, najbolje do 54 kile u staroj Jugoslaviji. Konjske discipline sve sam savladao bio. Ja sam bio s konjskim disciplinama u engleskoj na takmičenju. Znam, jer vam treba nešto da oprema. Ma šta će meni sportska oprema? Oni sve ja se ljober da nosim sportsku opremu. Babi treba. Babi trebaju kopačke. Babi trebaju kopačke. Blato nam je iza kuće, možda se poklizi. Rekao sam je lepo, nemoj ići. Tamo, ne, ja moram da idem da plejim. Nemoj ići, ne, ja idem da plejim. Slušaj me. Pa smo menjali oba kuka ležaja. Koštala si me kao Svetog Petra Kajgara. Idi, idi, izvoli, idi, slobodno. Nisam ja, ja sam to od svojih para. Ma šta od svojih para? Koji svojih para? Koji svojih para? Uništavaš me godinama, idi. Slobodno, idi plevi. Ne zanima me. Ali ako padneš dole, nogu na rame, pa na jednoj nozi skači do pokrajinske. I oće kopačke. Gledao sam ja te kopačke, skupo to ko đavo. Dečije, njoj te trebaju, dečija veličina njoj valja. Ona 6 rata nije loše. Pozvao nas, kaže, vi ste moji saradnici, vi ste moji rukovodioci naše firme. Vi znate da ja ljude umem da izaberem. Ja znam da namirišem dobrog čoveka čim ga vidim. Ja sam još kao dete u Srbobranu znao da namirišim. I glavna je ličina. Gleda ga onim blagotelećim pogledom, pa se sve nešto češe, podriguje, prtka. Mislim, samo smo nas dvojica bili na sastanku. On je stvarno najboksena podrum, samo oslanja. Kaže, ja znam sve, vi treba meni da ponudite. Sad! Sad kad visi u političkoj igranci kao Ranković na Brionima, sad kaže da mi treba da iziđemo ispred kolektiva, da kažemo kako on bio dobar radnik. Još to nije gotovo. Još se ništa ne zna. Očigledno je da se klima, ali... Kaže, pa je sad ovo, ja znam da pojedini u vašim organizacionim radnim jedinicama, pojedini me ne vole. Ne možeš se ni svidat svakom. Ne možeš se ni svidat, ali znam da me pojedini mrze. Ali dok još imam mandat, učinit ću sve da im zagorčam rad sa arhivalijama. Čuj te budale, na koga misli, molim? Nije bitno na koga misli. Bitno je nešto drugo. Bitno je komu prenosi podatke. Mislim, Dragane, da u kancelariji imamo tastera. Gumb. Šta?
Gumu dolje kod nas, kaže sam gumu. Dobar dan, Boško. Šta ima? A? Lepo jutro, a? A ja... A ja nisam vidio. Nisam ni znao, nisam... Niko ništa... Pa, je li neko blizak? Bože me, oprosti da nije... Hasta Victoria sempre! Takav je život. Primi moju najiskreniju sućut. Što kažu, sam da ide redom, da kaže da je Božji red ispoštovan i da je to, mislim, pa je, moraš priznati sam ovo mučenje pred kraj, mislim. Znaš, to je rok, rok proizvodnje, jebiga, koje godište? 26. To je 26. Pa čovječe, dragi, to kad ti istekne rok, udarite i nema tu greške. Je li brat tamo? A jest. Došao i on je čovjek u šoku. Tako. Svi smo u šoku, čekaj, Đorđe. Svi smo u šoku. Dobro, kažeš. Hvala. Svi smo u šoku. Hvala. Nema veze. Nema veze. Danas sam trebao da je vozim u Pokrajinsku. I rekao sam mi kao imam trening, moram na bazen. Ali dobro, 90 godina, lepe smo godine za babu. Mš! Džukelo, jedna bezobrazna. Što? Znači, lažiš da si na bazenu. A ona te žele čeka. Ko hopke sazula čeka ga ispred, kaže, ladno je. Pa kako da ide kad je zaleđeno? Baba moja da umre, jel? To ti hoćeš. To ti hoćeš, ti izgleda mrziš. Sram te bilo da te sram. Nije baba. Baba moja, njemu je baba moja kost u grlu, što je odveze 4 puta nedeljno u pokrajinsku bolnicu. A nije baba? Njemu je baba moja kost u grlu. Pa ko je umro? To čovjek da radi sad kad je bolestan. Ništa, idite kod privatnog lekara, nazovete i odmah idete. Moj, nemoj. Pa ja. Kod privatnog lekara, bravo Boškić, baš si mi riješio probleme. Sve su mi probleme riješe zdravstvene. Ajde, ti možeš, ali ja ne mogu, ne može svako ići kod privatnog lekara u ovoj državi. Pošteno radim cijeli život, odvaja se u taj fond od mog prihotka. Jel se od mog, tvog i tvog prihotka odvaja taj fond pod mus? Ti to moraš iz svog prihotka odvojiti. Ja jednom nisam bio za prave bolestan cijeli radni vijek i sad jednom kad mi treba, nema. Ne mogu stići. Ja šta sad čovjek da radi? Ajde. Ja vas razumem, ali onda morate da čekate, a svi dobro znate koliko to može da traje. Ma šta može da traje? To je naš kum Šinski, pa da, on ima 404, pazi je, ne možeš da verujete. Ali on je bio direktor Lesnine, ali na njega mislite? Ma ne, ma ne, šta ti meni pričaš, znam ja valjda kojemu Šinski. Ti sad meni pričaš kojemu Šinski, pa ja znam koji... Ja sam prvi krevet koji je bio sa radijom u Novome Sadu, bio je kod mene u sobi. Kupio preko njih, sa radijom krevet. Nego baba slušala Veselo veče, pa se prespojilo, zapalio se krevet. Oj, ma nije... Jedva je živa ostala. Jedva sam ja u miliciji odagno sumnje na mene. Kakav zamisli kakvi bolesnici. Ovari ne leči, ni blizu, ne, nije Mušinski. Nije to Mušinski, ne. Metar je žilet pravi na osuđen. Ovo je moj, možda povuče, pa... E, halo, deki. E, ma evo me, na poslu radim, ne pitaj ništa. Nego, e, pazi, misli, dobro sad nešto ovdje, nije ovo što je loša varijanta. Da. Pa sindikat nam organizuje kupovinu sportske opreme na 6 mjesečne rate, da, 6 komada, da. Pa tamo sad će biti ladno, znaš, treba za teretanu, pa vada ćemo ići preko zime, a? Pa šta mi, što sam te zvao? Pa setim se ja mog druga. Pa moći ćeš. Pa preko mene ideš, pa da. Uzmemo sve preko mene, a ti mi mjesečno plaćaš. Mislim, ono, standardno kamatica 7% i to je to, a? Šta? Ej, nešto, evo ti druže, pa se sam zaposli u državno preduzeće, vidiš koliko je teško. Ajde, bre, nemoj me zabavati. Ajde. Aj, popodne ćemo otići do radnje pa da vidimo šta ima sve. Ajde. Šta, gde je? U Srijemskoj. Sremska. Znam ja gde je to. Ba da, ne, frke. Ajde, zra. Ajde. Na Mušarinskom bregu ležimo svi. Lajto. Je li Lubenica, znaš, ukrali? Nas 10 leži. Njega Zolja ujede za usta. Sladoledom kupi njegov tata, svima po jednu kuglu, samo koliko sati, opa, ispade! Šetalika jegnički, opizni unutra, odmah on. Ustali trčimo, kod gospođinaca su ga izvlačili. U 9 časova! Nisu mogli sa onim pojasom da je mu stomak bio. Nego 2 rojica. Pa ga digli iz mulja, stavili na euro, pa letu ovi lancima zakačili. Mislim, školjka to...
Mi znamo sve, razumiješ, jer to nama, nama je prenešeno genetski, da kažem, elektrotehnika, mi smo tu povezani i nama je elektrotehnika u genima. Tu nema greške. Kad se to spoji, da kažem, ti je Tomčići, kad se njihovi elektroni dovoljnom brzinom kreju, to nema. Kako razumiješ, kako geni su čudo, jer gensko ne. Mali, a to DNA, što kažu, DNA. Kako je vama elektrotehnika u genima? Kako to? Pa, ne sam, mislim, ja sam kažem elektrotehniku da vam bilo lakše pojmiti. Nju je teško nekad pojmiti. Fizika uopšte, opis prirodne nauke je nama u genima, jer smo mi... Pa, geni prenose sve. Mislim, nama je neđu Tesla rođak. Razumiješ? Iako je god sam upoznao Zemaru, rođak je sa Niđom Teslom preko babine strane. Znaš, mora da ste isti štrik delili u lici kad ste vešali ono, jel? Pa izvini, Džog, ali jes preko mene s materine strane prambaba Milka, ona od Mandića. Ona je bila u pazarijaštu kod djete, poslije se udala u divu sela. To ti je od Smiljana, pa nemate tu, ne znam, kilometara vazdušne linije. To smo svi su sada nastali, kako naš narod to voli sve da po... Sad smo svi nastali, jel da, od Nikole Tesle, ali mislim sad i u novije vreme i svi su povezani sa Novakom Đokovićem. Odjednom su svi nekako dođu, neki rod, nekako se... Ano, rekao ti je Sabo, jel? Ahoj! Gde si, Anja? Šta mi se radi? Dvojka? A? Aj ti? Primio. I šta? Trica? A, pa da. Pa šta ima? A? Šta već ste gotovi uveću? Pa dobro, super. Superiška. Superiška. Pa evo i mi sad završavamo, da. Ma evo gotovi mi sad za minut. Pa da. Šta si kontala, da? Sada snađemo. Ručak. Ej, mislim, veoma, rado, pupnica, ne mogu. Ne mogu, pa dogovorio se, idem tu sa ekipom, se posle idemo preko, vodim ih u sushi bar malo da vide i to. Pa ne mogu, znate, kažem, ne mogu, stvarno, obećao sam ljudima, mislim, stvarno idemo preko u sushi, pa, znaš, ne. Ne, nisu mi oni bitniji od tebe, u kojoj rečenici sam ja rekao da su oni bitniji meni od tebe, nisu mi bitniji, naravno da si mi ti bitnija, ali rekao, obećao sam ljudima. Pa nemoj sada me ucenjuješ, pa ne mogu sada kad sam rekao ljudima da... Anja, ne mogu, znači, ne mogu, rekao sam i gotovo, tač... Ne mogu, da, Halo? Ti ćeš meni da naređuješ. Še je siljada? Zašta? Za malo pirinča i sirove ribe? Mogao sam prase da uzmemo 200 kila. Di ovaj mali jebe? Džoko, bježbo, platio sam. Pa ko je nosio barijak, on je od 20 kila? Barijak? Ja, da. Barijak, šta je utakmica? Plaštanicu si nosio, druže. To, šta god sam nosio. Kao najmlađi si, kao ja moram da nosim gore. Ovako, ono teško. Gore duva ko ona Himalajma, ja sam se smrzo, ne može ono nositi. Ali ja sam jedva popeo. Ali mi je zato lep krajolik. Hana da. Šuma stena. Al kad se mali prevalio dolje, ne znam brinu, kad je počeo da se kotrlja. Ja sam malo umro, nisam vas smije. Pa kad su mi dali ono ko jedro veliko, metar me prevrnuo samo. A stavio crne naočare kao on je Frano Vasić. On je došao iz Beograda, on je gospodine. Kad je opičio dole na ledinu, jedva sam na onaj krst zaustavio. Ja ne mogu da se smijem, pored mene dve neke babe, vidim da su blizak rod. Sad kad bi se ja nasmejao, možda bi se žene i naljutile. Na daj Bože, možda bi se žene i naljutile. Ja sve u sebi, a on, čika Đorđe, pomozite. A mlade žene prolaze pored u crnim haljinama, u velikim štiklama. On njih ne zove nego mene. Nema od njega ništa. To je težak alkoholičar, ja ga ništa ne razumem kad priča. On čim popije priča mađarski s moldavskim akcentom. On je živan kad se nađu, za dva sata izvrnu dve flaše vinjaka. Dve flaše vinjaka, zamisli ti, koji je to skup triglicerida u krvi tada? Ali oni pričaju svaki svoju priču i odlično se razumeju. Iako Živa ne govori mađarski, ovo ne govori uopšte, taj je dakle Živa uspeka. Ajde malo da se umirimo, ajde jebi ga, tu je najbolje biti hladne glave. A na stepenicama autobusa pojavi se ona... Viorita Krajiška kosa Kožnjak. Na ovoj našoj koševi. Kožnjak? Kožnjak je, da kažem, bio u sklopu raspoznavanja. Rekla mi je nosit će kožnjak, ali ne samo kožnjak, nego lila Helanke Dragane.
Lila helanke. Žuti džemper, onaj skoro do kolena, štrikani, dozgo kožnjak. I ovakve štikle. A, rekao sam ti da je rada moderna, da je, a? Ja sam rekao. Ja odmah taksi, o, centar. Vidiš? Šta? O, vidiš ti Đoko nešto, jade kad su ženski, on taksi odmah plati, jebote sunce. Restoran. Šta hoćeš da jedemo, šta god ti hoćeš. Ja sam večera obilno, nisam ja rekao kući. Preko 20 ćevapa ispekla mi baba travničkih. Tako da nisam nešto mogao, ali naručimo supu. Ali ja nisam znao, Dragane, da je ona tako neposredna. Da ona ima taj egzotični naglasak. Kad je stigla supa, ona kad doda da mi ljeba. Kao prvo da se razumemo, znači nisam ništa skuhalo i nigde nisam požurio. Mi čak i ne živimo zajedno, bila je preko vikenda. A kao drugo će kad Đorđe puste me na Miroviće. I kao slučajno je macu donela sa sobom. Dobro. To slučajno. To je kao ključ od stana. Kad ti žena uvali macu, slušaj mene, to je znak da hoće da te zarobi. To ste vi izmislili, kako dijete. A mi hoćemo malo, kako ne možete shvatite, hoćemo malo sad, šta bi bilo najbolje, da probamo taj neki život više na početku, da ona dođe ponekad prespava, ponekad ostane na cijelu noć i sve to, da vidimo kako nam ide prvo. Kako nam ide, pa kako malo ide, mislim. Pa šta ima ti da probavaš sa ženskom, kako ide? Kako može ići sa ženskom? Šta ti to imaš da probavaš, šta? Pa ako se ne sviđa nešto sa ženskom, jel? Kako ona može biti? Može biti samo ako se doseća i ako se oženio, može doći kod tebe kući. Nema! Nije život američki film. Nema, neće to nigdje vidjeti. To ti je kao, pa jebote, takav momak. Vidaj ga! Pun snage, tolke godine, čovječe. Takve uslove, pa ja da sam imao takve uslove. Pa ispadalo bi smilji koji škole. Ma... Imao bi ovdje 17 članova porodica. Dobro! Ja svako večer pre spavanja čitam bonton. Pa šta mislite, idioti jedni, zašto se ja ovako lepo ponašam? Da. Svako večer se čita bonton, a sad je tek slučajno ispalo. Zato što je bilo na kraju, korišćenje malog noža pri jedanju putera. Zabole me za korišćenje malog noža pri jedanju putera. Ma jebem ti dvojnika, zovem te čitavo jutro, baba. Ma ne, pa namjerno ostavlja slušalicu. Pa da, pa namjerno zajebavaju. Ma neće ona Jova Dejanović da da priključak izgleda za pećeve salaše. Ja sam sve probao preko druga Vlajkovića. Da. Ma, a? Ja sam video samo nacrt, baba. Ma ti kad budeš videla, ti ćeš od sreće skak... Šta mi ćeš, Ilovička? Nije salonac. Nije. Betonski su elementi. Ali da ga vidiš, to je elitna lokacija, to je Liman 3. To je nešto, da. Trojiposoban. Šta mi ćeš, Ilovička? Nema plafon 3,5 metra. Nema. Znam, baba, da su limanske kujne male, ali morate biti zadovoljni nečim, pa... Pa sve je novo, pa... Ne znam ko su komšije, otkud znam ko su komšije? Pa otkud ja mogu znati, hoće mi dođoše u zgradi? Pa ne... Ej, dobro, baba, ajde, imam sam upravni savjet. Evo tu mi ljudi sede, važi. Ajde, moram da radi. Da, sad će odlučiti. Biće savjet i na njemu će odlučiti. Važi. Ajde, baba... Prijatno, živeli. Čupre bez obrazna, ničim nije zadovoljno. E tako. E sad još samo do druga Kekića. I onaj vozač idiot. Jo, nemam zraka. Si ga dirao golom rukom? Ne, nisam lud. Jel ti Jožef Vlat? Ne. Pa ćeš to u Armani zatvoriti to i ukleto. Joj, Đoko, svakat čast. Kako si ga snimio s prozora ovog metrovog malog? Čovječ, ja sam mislio ti ne vidiš nadaleko. Ojo. Pitice moja. Bus. Moja prekrasna, draga Pito. Ostala je samo jedna. A bile su tri, doneo sam za sebe tri. Čuvena Šilovičkina pita sa slatkim sirom. A pusti Pito. Tvoje dve drugarice položile su život na oltaru arhivistike. Ali ćeš ti zasladiti Đurđa? Pusti, Pjetu, kad ti kažem, jel ti vidiš šta ljudi priča, šta Duško priča o nama? Ona prostačina. On je tvoj. Mene ni ne čudi šta on baljezga. Ali jesi ti čuo šta priča Jagoda? Nego da sam čuo. I bio sam zabezeknut, da ti kažem. Što mi se smeju kad ih zovem? Ne, nije to, nijesam bio zabezeknut. Ljudi su inače govna, da ti kažem ja. Ali ti si me razočarao najviše. Šta, pošto igraš na dvije stolice?
dvije rupe sebi kopaš na dvije stolice igraš. Daj, dragada, ajde. Pa jesam ti radu ja doveo. Jesi, pa šta? I? Pa je baba jer, upoznala? Pa šta je fali? Pa baba nije upoznala. Pa šta? Pa što je ne odvedeš? Odvedeš. Što je ne odvedeš? A ti na dvije stolice... Jagodu i radu, jel, na dvije staze. A šta smo se dogovorili? Men pet lanaca zemlje, a tebi cijeli ostatak. Izvite. E, dobro, evo u procesu. Mi... Ne, ja sam sad zaprimio... Mobilni telefon, da mi nije ostao. O, no, ti se sam ne zupo prku. Džodo je mora. Podoručaj. Danas me sluša, pa podoručaj. Pada ovo. Pada. Šta? Ma, nemo sluša sam, sve sam probao. I močkat, i rakiju, i čačkat, i iglom ovu gnojnu kesu sam probao probušiti. Evo ide. Vidaj ti kolika je to kesetna. Ide zale. Jel ideš djoko? I ništa. Ne mora, mora ići sučer popodne kod zubara i još mi oteče. Još mi oteče, razumiješ ti. Jer tamo kad sam došao sreo, ono, kako se zove onaj, Bože, kad sam bio tamo, sjećaš ti doktor Slavenko Pušbrk? Slavenko doktor Pušbrk, jebi ga. Da, Slavenko. Ono. Visok čovjek, krupan. Proćela malo onako bio, krupne prste. Urolog bio, kako se sjeća. Ma nije, brat, to je Kamenko. Kamenko, doktor Pušbrk, to je njemu brat. Aha. Brat rođen, je Kamenko bio u Zagrebu završio. Da, da. Ima medicinu, pa došao ovdje urolog, imao nježnu ruku, svi ste išli na bris. Da, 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 Kamenko, bris, pa, da. Pa sjeća ti žene njegove. Kako se zvala ona, lijepa žena bila, mislim da je Dragica. Što se po... Sjećaš, to je bilo prije nego se ona oženila, ali kad se ona pobila sa Lucijom, jer ga Magdinom materom... Ne, to je Slavica. Ma ja, Slavica. Slavica, Slavica. Ali ona nije radila, ona je radila, koliko ja znam, ona je radila u Motinsu. Ona je u Motinsu bila čistačica i posle je prešla u kobasičariju Venec kao tehnolog. Ja je primio. Progledali joj malo kroz prste, nije imala šesti stepen i postave za tehnolog. Ali onda se udala za onog čoveka, on je u INI radio zagrebačko predstavništvo. Ne znam da je on poslije, nisam ga video. Kako se zvao, ruke mu uvek bile masne. U nas radi, u Novom Sadu. Da, da, u Novom Sadu, ali radi u zagrebačkoj INI. U Danu Mazalica. Da, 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 Damir Mazalica. Da, da, i on je bio onda u Pirovcu kad je bila tuča. Kao slučajno je naišao iz Zagreba. Kako me je tad iznervirao, kao sasvim slučajno je naišao. I on kao teši tu Slavicu. Se sjećaš? Kad je ovaj njoj školjkama, to su one velike ostrige bile. Lucija bila luda za Borjanovicu. Da, da, kako ne, pa nismo da priđeš na 5 kilometara. I on njoj skida školjke, vadi one dagnje iz kose i one morske plodove što je ova nju pogodila. I kao nešto priča s njom. I on je nije 6 mjeseci prošlo. Odmah se oženio za nju. A kako se zvala? Stan dobili kod Lutrije. A stan? Na bulevaru. Na bulevaru kod Lutrije stan dobili. A... Četvoro sada. Pa ko, čekaj, ko je davao te stanove tada? To je davao Kekić. A što nije to Novograd? Ne, ne, nije Novograd. To je Kekić. Kad je Kekić je bio u zadruzi kod nas i onda je Kekić otišao u Novograd. Mm, a to je otišao kad je... A stan, čekaj, kako se zvala? Uf, Kamenkova žena, bila lijepa, rasna žena, plavuša, zagrebčanka, jebao ga ti. Mozgod, uvijek dobro državica. Prva onu traku Milena Dravić imala sa aerobikom. Fulirka. Fulirka. Fulirka, Dubravka Fulir. Dubravka Fulir. Nema fulanja kod Fulirke. A da je iznad, živjela iznad Carigrada. E, on je zbog nje, brat njen je stalno dolazio kod nas u firmu. Znaš li nešto je radio od konici Olovaka Zagreba? Kako ne, u Toz radio gospodin. Fulir. Gospodin. Jer nije on druže. Ja vam kažem, druže, Fulir, kako si? Kaže, no, nemojte mi, zovite mi gospodine Fulir. Ja sam to poštovao. Nije to moglo da ti kažem. Pa dobro, ali vidim je on bio. Mislim, on Milošu je stalno davao olovke i stalno me govorio. Miloš, ja znaš li ti risati? Ako narišeš konja, dobit ćeš 2 dinara. I stvarno, da, čovječ, opasan zavodnik bio. Bio. Da, da, čudo. On je prije toga je bio vozač, onom naš ovdje radio, jeb ga onom Diki direktor, naš, Diki mu nađe. Iževlja? Iževlja ono budelo, da. Da, kako ne. Ali kako ti Slavenka, doktor Pušibrk? Ne, znam ime, ali ne mogu da ga smestim, Pušibrk. Slavenka, doktor Pušibrk. Ček, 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 sa mojim tatom je radio, Bože, Draženko Pušibrk. Draženko Pušibrk, tako, 3 brata. Kamenko, doktor Pušibrk, Slavenko, doktor Pušibrk i Draženko, sam Pušibrk. Jer on je u službi bio, razumiješ? Njih trojica ima. Moje, pa on, Draženko ti je bio, on i Višekrina kad su došli mladi, jebiga, Višekrin prvi, da kažem, služba i ome u Beograd, 68. kad su bile one demonstracije velike studentske, tad su oni počeli. Pa sjećaš se, Đoko? Ne sjećam se. Ja. Pa kako se ne sjećaš, Đoko? Višekrin je tad došao iz Krupe, bio mlad, razumiješ, ti dolje nije ništa znao. Šta je Višekrin mogao? Pa Višekrin, ništa nisam rekao. Evo, trukaj. Aaaa!